dobio ovu čast da nam malo predstavim našu porodičnu firmu KMN. Ona je nastala 1993. godine i dobila ime po početnim slovima tadašnjih članova porodice Stevanović. K je od Katarina, to je moja supruga i starija Kamilova ćerka. Onda imaju dva M, malo M, Maja ili Marija, mlađa ćerka. Veliko M, naravno, Miloje. I N od imena Nada, koja je Kamilova supruga. Naše monahinje su, znači iz naše eparhije su naslikale ove ikone. One su znači rađene na klasičan način kao u vreme Nemanjića. Ne postoji veća radost, niti je moguće doživjeti veću čast od činjenice da na nekadašnjem našem imanju se uznose molitve, znači svakodnevno, i da zvone zvona svako jutro i svako veče. I ovo potonje parče života. U zadnjih deceniju smo i ja i moja porodica uglavnom posvetili, da kažem, pored onih redovnih poslova koje ste danas videli, posvetili smo toj Božijoj deci koja su ovde da pomognemo da oni imaju što je moguće bolje uslove za opstanak. Mi ćemo da zloupotrebimo dobrotu naše igumanije, pa će Jana da ostane s vama, pošto je gore svetogorski tipik i tamo ne mogu žene da uđu. Znate, kao što na Svetogoru ne mogu žene. Ali bi ja odveo moje drugove na 5 minuta da prosto vide i tu svetinju. Sarsenije pod koga ćete idete, on je veliko skimnik. Mi svi imamo male skime, da kažem, obični smo monasi, a oni veliko skimnici, oni samo ime kaže da više bliži su Bogu, više se mole. Mislim, svi se mi trudimo po svojim očima, ali oni su ipak iznad nas, ovih općih monaha, još za jedan stepen. Tako da vrijedi upoznati oca Arsenija. U manastiru, to mi je vladika ispričao, Artemije. U jednom manastiru imali su veliki i dobar vinograd, pa su samim tim imali dobro vino. I onda su pijučkali pomalo vino i vidi iguman da će kaluđeri da se navade da piju vino. I jednog dana kaže, od danas ni reč vino neću da piju. I ništa. Dođe jedan praznik, bila trpeza malo bolja, bilo ribe i tako dalje. Što bi sad čučimo vino, pa će jedan od starijih sabrata da kaže što bi se pilo kad bi ga bilo, a ne smije da pomenu ni ime. A Iguman kaže skoči pa natoči. Nije pomenuo. Dakle, da podignem ovu čašu vina u zdravlje našeg dragog razredne starešine, našeg profesora. Veliko mi je zadovoljstvo da smo 51. godišnicu, od kada smo postali učitelji, proslavili danas u mom domu, u mojoj firmi i u mojoj zadužbini. Učinili ste mi zaista
radost da smo ja i moja porodica mogli da vas dočekamo i da vas ugostimo pod našim krovom. Žao mi je što danas nije nedelja, pa su mnoga moja čelja na raznoraznim poslovnim zadacima, studentskim zadacima, školskim zadacima i tako. U Božjoj ruci 13 nas je sada, a inače kad smo napravili firmu, bilo nas je četvoro. To smo vam danas objasnili. Pa šta da vam kažem, mi smo živeli u jednom specifičnom vremenu u kome su mnoge istine od nas bile sakrivene. U našim bukvarima koje smo čitali, videli smo na prvim stranicama Tita i Pionire, nigde nismo videli ni Gospoda, ni Bogorodicu, ni druge naše svetitelje. Dakle, iako smo dosta toga naučili u našim školama, od naših dragih profesora, neke stvari smo naučili pogrešno, kao na primer to da nismo deca Božija, nego da smo deca da beše od šimpanze ili od gorile. Ali ja. E sad, posle nam je sudbina bila takva da i sami budemo učitelji u bezbožnim školama. Od gorosta sa naše epohe, Aleksandra Solženjicina, sam pročitao jednu predivnu misao da treba posvetiti vreme i misli večnosti. Eto tako. Nekada je apostol, govoreći na jednom sabranju, rekao, govoreći da su mudri, poludeše. Za neke koji su se pravili preterano mudri. Ali ta prostota koju su imali naši preci, naši djedovi, je u stvari nezamenljiva. Ja sam skoro učestvovao, odnosno bio sagovornik u onoj emisiji Govori da bih te video. I tom prilikom sam rekao da sam na svim školama koje sam završio naučio mnoge korisne stvari od mojih učitelja, od mojih nastavnika, od mojih profesora, od akademika i tako dalje. Ali jedine stvari koje sam naučio, koje su ostale za sva vremena, za nezaborav, to su stvari koje smo poneli od ognjišta, od naših djedova, od naših roditelja. I uprkos tome što su nas zatrpavali i marksizmom i mnogim drugim bezbožnim stvarima, ja sam dobro utuvio, u Dragačevu se upamtiti, kaže utuvio. Ja sam dobro utuvio jedan događaj koji pamtim iz detinjstva, kada su dolazili da vrše one popise, znate, zbog trošarine, zbog kolarine, zbog poreza, prireza i tako dalje. I onda kada su u Slavskoj sobi kod mog dede videli ikone, onda su oni ljudi koji su došli da vrše taj popis, počeli da ubeđuju mog dedu da je to, što bi danas rekli, relikt prošlosti, da je religija opijum za narod i sve ono što smo, nažalost, i mi učili u školama. A moj dedo njemu kaže ovako, sinko, ko je tebe rodio? Kaže, kako je to pitanje? Majka. A majka te rodio? Sad ću ti, kaže, ja ispričati kako su dva blizanca u utrobi majke razgovarala. I jedan blizanc kaže svome bratu, ej, bato, kad se mi budemo rodili, mi ćemo tek onda da živimo i da ugledamo jedan mnogo lep svet. Tamo ima i boja, i muzike, i svače. A on njemu kaže, e, moj zatucani i ludi bato, pa mi kad se budemo rodili, to je kraj. Pa ko je se još rodio pa se vratio ovde u utrobu da nam kaže da tamo postoji neki svet? Kaže, bato, veruj mi, mi kad se budemo rodili, mi ćemo, kaže, očima našim gledati nepregledna prostranstva. Mi ćemo ušima našim slušati zvuke, muziku i tako dalje. Mi ćemo ići, mi ćemo tamo jesti razne voćke, predivnu, ukusnu hranu i tako dalje. Kaže, e, moj bato, kako si tako glup? Pa gde mi to možemo jesti? Zašto nam služi pupčana vrca? Kaže, bato, mi kad se rodimo, mi ćemo putovati preko brda, preko gora i mora i tako dalje. O, ludi, zatucani čoveč. Pa gdje možda ideš, kad bi mogla da ideš, kaže, kako vidiš, kolika je pupčana vrca.
I tako su oni razgovarali. Ovaj je verovao u život posle rođenja, a ovaj nije dao ni nanijeti. Rode se oni jednog dana, kaže moj djedo. I zaplaču. Jedan zaplače od sreće, što je ugledao sve to u šta je verovao, a drugi zaplače od žalosti što nije verovao. I kaže njima djedo, tako ćete i vi, sinko, jednog dana, kada mi budemo, kada se budete preselili u večnost, kad umrete, zaplakati. Kaže, neko će, svi ćemo zaplakati, neko će zaplakati od radosti. Što, a da, zaboravio sam da kažem, kaže, mi ćemo, dok su još razgovarali u utrobi, mi ćemo, kaže, videti majku. I kaže, ona će nas grliti, ljubiti, milovati, pevati nam pesme i tako dalje. On kaže, e, moj glupi bato, pa da majka postoji, mi bi je do sad videli. Jer on u stomaku, ni ne zna da je u majčinom stomaku. I moj djedo kaže, tako ćemo i mi, kad umremo i kad odnemo život večni, zaplakati neko. Neko od sreće, jer je ugledao oca našeg nebeskog, kao što su oni ugledali majku, u koje, u koga je verovao, a onaj drugi će zaplakati zato što je proćerdao ovaj život i izgubio život večni. Evo, da vas ne gnjavim, to je možda bila nauka koju sam ja iz detinjstva naučio. I ako nekom je danas postavljeno neka pitanja slična, kao što mi je rekao jedan moj veoma drag prijatelj, i kaže, bre, Miloje, ti si neki šašav čovjek, te dade onu kuću gore onoj djeci iz Dalmacije, te vamo napravi manastir, mogu si, bre, napraviti robnu kuću. A ja kažem, ako mi djecu pokatoviče, onda sam ja uzalud živeo. Dakle, da se vratimo Solženjicinu i da vas zamolim, pošto smo mi starci, starice od 70 ljeta, da razmišljamo, da posvetimo vreme i svoje misli večnosti. Dakle, ovaj naš ovozemaljski život je samo jedno predvorje, jedno predsoblje, i naša smrt, kroz koju ćemo svi proći, je u stvari prag preko koga prekoračujemo u život večni. Neka bi Bog dao, dok smo ovde na zemlji, da se češće srećemo ovako u radosti i veselju, a neka bi Bog dao da jednog dana, kad se preselimo u večnost, da se i tamo družimo u raju. Zlatnim prstenom, zlatnim prstenom.